A ja radim tu 13 godina. U centru. 15 godina sam u čistoći. Roža, majka je troje dece i petoro unučadi. Kada nije sa njima, možete je videti u centru Novog Sada. Brine o njegovoj čistoći. Novosađeni je dobro znaju. Neki su rešili da je iznenade. Ovo je razlog. Ti sve nasmešiš i javiš i nisi nikad tužna i tako. Ovo je bilo prvo, ali ne i poslednje iznenađenje za Šiškicu. Sledeći izazov lepog gesta je Rožin osmeh. Ali se jako bojim se bara, to mogu da vam kažem, jako. Ne znam, kad sam išla u školu u Bušilicu mi zupa, sam se jako bojala. I od onda ja, ne znam, ja imam pokorne zube, ali nijedan zub me ne boli. Do nekog novog iznenađenja Roža će se i dalje pitati. Ja kažem, ja možda si mene izazov.